ljudi, legenda kruži ovuda. Legenda o prokletstvu. Prokletstvu. Ovo je odlična noć da smutim neku čaroliju za katančića. Za fiću. Ako ostane vremena da vrtim hrvom u doma diskoj tupini. Pričalo se da je umro od gladi. Ali on se uvek vraća. Dobroveče, Nešo! Kako je? Dobro je. Kako ste vi? Dobro sam i ja. Nego reci mi, nema Bjelića. Da nije umro od gladi. Nije još, Jumba! Nije još! Koji su se sreli s njim. I preživali taj susret. Dobar dan, kolega. Šta ima novo? Kao što vidiš, uvežbam levitaciju, a ti mi smetaš. Izvinite, izvinite, nisam znao. Kuš to pa je! Jo, neki su čak pokušali da ga zaustav. Nisam uopšte siguran, oče, da je ovo bila dobra ideja, da ovde čekamo Duška. Uzdamo se u moju svetost, sine Nenade. I u tvoj čudo, pa šta nam Bog da? Pazi, evo Sotone. Znao sam da me vas dvojica čekate ovdje. Mogao sam da vas obiđem, ali sam došao na Amer. I da vam pokazao kolika je moja Duška Nenadića. Zadnjih godina, ljudi su počeli da ga zaboravljaju. Ali on je tamo, skriven, čeka!